Od davnina umetnici stvaraju u samoći, ali i u društvu sa kolegama. Tako je bilo ispred Doma kulture u Novim Banovcima, gde je slikare okupilo udruženje Leonardo, na čelu sa Miloradom Batom Đurićem. On nam je rekao da su organizaciju pomogli opština Stara Pazova i mesna zajednica Novi Banovci, a suorganizator je udruženje Prijatelji dece i mladih na čelu sa Milkom Jajlović. Vreme ih je poslužilo, bilo je obilje sunca i svetlo plavih oblaka, a Dobrinka Šašić je inspiraciju našla baš u letu. Pa samo leto inspiriše cvećem, životom, radošću. Pa evo ja sam jednu činiju ljubičica poklonila ovoj koloniji. Jedna od mlađih umetnica bila je Teodora Miklušev iz Starih Banovaca. Ovo je drugi put da učestvujem na likovnoj koloniji Leonardo u Novim Banovcima, a treći put generalno. Ja sam se opredelila za vrata i mrtvu prirodu. Prošle godine sam radila neku sliku balerine, pa sam onda htjela da promenim temu. Gordana Radišić je, kaže, redovna učesnica ove kolonije. Ja sam verna mom Sremu, moje Vojvodini, mojim poljima, njivama i ova slika koju danas trenutno radim treba da predstavlja neki vojvođanski pejzaž u daljini sa nekim žitnim poljima. Možete da nam predstavite tu alatku koju držite u desnoj ruci? Pa srećna sam što sam je savladala, inače to je špakla za crtanje, za slikanje i pored četkica pokušavam da svoju ljubav prenesem i špaklom, boju špaklom na platno. Aleksandar Babović, koji je obišao veliki deo sveta i na platnu uvekovečio najviše Srednji istok, prvi put je slikao u Novim Banovcima. Super je i lokacija i društvo, slikari, organizacija, sve na vrhuncu. To je Crno jezero na Durmitoru. Šta vas veže za taj prostor? Pa nedavno sam tuda prošao preko Šavnika, pa mi se mnogo svidelo, pa dobio inspiraciju. Anđelka Malinić je od prve kolonije Dunavac u Novim Banovcima i kaže da su uspomene lepe. To je jedina kolonija gde ja dolazim. Inače, ja sam i u Beogradu, Sergej Jovanović, i oni organizuju, ali ja ne samo ovde dolazim. Zašto? Lepo, pa lepo, prijatno je ovde i družimo se i super je sve. Radovi nastali na koloniji izloženi su u subotu uveče u galeriji Leonarda, gde će ostati do prve jesenje izložbe.